dan, dobar dan. Kako si, Noa? Reci, dobro, čim se jede, dobro je. Narode, znači ima ovog mog čorbuljka što sam ja pravio. Pa smo ih spasirali. Gdje je ona bubica druga? Odnio sam je tamo, a? Sad će. No vidim što je. Viš tera. Ajde. Je li tu mi je to kako sam isprobao nešto? Ne, ne, ne. Mama? A kad plaća, onda je mama. Mama? Mam. Da. Jel jede to? On već jede ljudi na 5 minuta dok sam... On već jede i tu je u piletine. Nasjeckao sam ja sitno i Ivana izmiječa te povrća tog i jede lijepo. Jede, ja. To ali znaš kako? On se igra i... Pa sigurno. A kad ima u ustima još, dođe ovako neće. Ja pa dok znao. Pa znao djete da ne mere. Vidim. Jesi opasan. Piće. Budala. Ajde, pomalo, ajde, pomalo, mama, daj, možda još ima ustima. No. Po moje malo. Ne, ne, evo, evo, vidi, vidi što ima ovdje, vidi. Očisno. Nego ja sedim narode, malo i svadim, da ja vidim kako to sve skupa ide. Skalamerija. Jer njega treba dvoje drant. Jednoga mora zabavljati. Ne, ne. Ba, ba. Jel dobro? Jel dobro tata napravio? Njami, njami! Pa povrće, sine, nema šta to. Tata ti jutro zbio vrijedan. Ne, sine, ne prstavljaj. Znam, sigurno da nije dovoljno sačinjena. Nek nije, jer ti si morao rad njega. Dobro, ovo je, što bi rekli za nas odrasa, ovo je bljutao. Ali ja ne smijem rad njega. Ja bibera nisam ništa ubacivo, tako da znate. Jodi ti Ivano, paralelno i njem pomalo daš. Ne, njemu svejedno pa njemu svejedno traje, on ne može brzo jesti. A vidiš ja opet, Alberte, ako ima soli to malo, me ne mora. Ma mora, ovo je bak, znači, ma nema. Ti si baš nešto... Ovo je, ubaci to, kaščica vegete i kaščica sol na cijelu širu, nema šta. Meni ajde ovo, pojedeš pa ćeš dobiti danas no, svakog sjedi ovo. Ođi. Sjedi, pa ispašćeš. Ispašćeš pa ćeš vidjeti kako to bude, onda svako... Vi što ima od jede, a? Ribica. Vidiš pojedno rog. Vidi, ribica. Daći vam o ribi, ribi. Ribica, vidiš. Budi dobar. Ajde, kad završiš pa ću ti dati. Vidiš kako je ovo? Ja... Džum, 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 bat, bat, bat. Ti kažeš, on ovaj tablet uspio je skinit. Skini, on skini, tako. Svidio. Znači uzme ljubo ovdje ovom vatnici. Aj, no. A, Luko, hoće, hoće. Stani. Polako. Šta je napravio? Dragi, no. Šta si radio? Pa joj si. A ti šta je napravio? Nisam gdje. Ha, šuti. A šta je pljuno pa to razbacio? Šta? Nije, nije, nego rukom ovaj. Rukom ba. A dobro, sve to dječje. A dževa, dječje. Evo. Pa polako. Ne, ne, ne. Aj, cine, polako. Još malo, hajde. Noa. Mhm. Mhm. Ami, ami. Veš ti koliko on ti inteligentan? On raskopi to, znači, ovaj tablet. Ajde. Šta sad izvodiš? Smiješ njel i manje toga, znao što ti. To neće... Ma on se igra, on. On izvodi šege. No, sjedi, ne. Vidj, vidj, vidj u djede, vidj. Vodi sunce. Vidj, vidj. Vidj šta ima u djede. Vidj kako se sve uprljao, a? Vidj šta ima u djede. Pa što i druga djeca uprljao, ali fino sjede i ručke. Pa ne, ono će ustati. Ed, zašto je recimo onaj vrtić dobar? Ja ovako nekad malo. Hvala, kad ti njega, i ona njega u ovom ne smije ostaviti otlična vica. Nema pojma. On iz toga izvrtića. A izaću, kak' je? On će iz vrtića izaći. On će iz vrtića brzo izaći. Ajde još pet kašika, ajde. On će iz vrtića brzo izaći. Mmm, kako je fino, njami, njami. Mmm. On dok jede, on i sad rijema, naravno. Baš. Odi. Eto, broj. Polako, ajde.
Moraš malo i žvakat malo, hajde. Polako, sunce. Ajde, fino. Imaš vremena. Baš je lijepa čorba. Hoćeš malo vodi. E, pa to bi. A, je li dobra? Ej, dobra. Ode malo vidjeti se pod lučkom. Ja nisam ni solio ništa, ni biberi. Meni je okej. Okay. Ma nije sad što dovoljno. Ba ja ne volim, meni je dovoljno, Alberte, da ubaceš soli malo začinu. Bogera, tako je ovo dovoljno da ti stvarno ideš nešto. Ja ne trebam, ti ako ubaciš malo začina, meni je dovoljno. Dobro, ja sam ja nećemo puno vodice, moramo malo i ručke. Ti ako ubacivaš začina, tebi uvijek treba još. Dobro, je sve to stoji ja. Hoći još sine malo? Ami. Evo i ripca će, ona će. E, igrat ćeš se s ripcom dok jediš, ajde, ili inače stavljaš usta. Ti zavržiš tijelo, odmah će stavljat usta, ne bok. Ajde, pojedi pa daći ti. Čim pojedeš daći ti, jer nemaš stavljaš usta. Šta ovo sad znači što diže ruci, da hoće još jesti ili šta? Ma nije bavljeno baš šta. Nezadovoljan je. On bi spavao. On je pri spavanju. Malo prije se ustao, nije on. Ali nije puno spavao jedan. Pa ne spavao nikada do podne. Nikada ne spavao duže od pol sata. A nije ni pol sata. Ti, mama, hajde ručaj. Mama, obriše rukicu. Bravo. Vidiš kako lijepo jedeš? Vidi, suda si se uporekio. Jao, Noa, što praviš ove? Dobro on pojeo više od pola. Dobro on pojeo, jer ti dok si počeo snimati, on je već... Ajde još pet. Dobro pojeo. Ajde još pet, kažem. Pa još pet, da vidiš i onda će Sveti Nikola donijeti svega. Ajde. Piki, ajde malo, hoćeš odmort malo. Pa ti nju pitaj, kad je Sveti Nikola? Kad ti budeš imao godinu... Reci, kad budem on djedu rođen, da nekad. No, baš tako ti se mi to. Ajde, dobro. Malo ćemo pauze mahen. Evo ti. Ribi, evo ti vode. Ali moraš sam pržati, ajde. Neće, ima ribicu u ruci, neće. A malo prije ga gledam u vrtiću. Drži sovu u jednoj ruci, a drugom rukom se drži za krevetcu. Evo, on je. Za vrtić. I spusti se dole, ali ne pušta nju. I opet se penje, ali sovu stalno drži. Ne ispušta je. Ja viš. Ljudi, da vam kažemo, najbolje bilo kad bi mogli danas sve pojesti za ručak. Nema to puno. Da ne ostaje, da se ne povlači. A to i je najljepše kad se pojede. Ako stvarno nisam puno napred. Treba tanje da im zakosti. Tamo ćemo svi koje slijepa. Ivana, da piletne? Što vam nećeš piletne? Kako nećeš? Ajde komad jedan. Da voliš bolji batak ili za batak? Šta ti je draže? Batak. Evo ti batak i za batak? Neću. Pa što ne vidiš? Pa nije toliko mačeva, Ivana, nije šta vidiš. Ja to Ivana ništa ba mjesa. Pa man će bajo lijepo pojesti. I ovo ti Mira razvali i to je. Da. Pa je ti Ivana? Neće. I ti Ivana, Bože, mislim. I tamo lijepo pojel. Ovo mi je najdraže jedan ti ono kad mi ostane šerpe u šerpicu, tamo ovamo. Pa je. Ajde piš. Moraš pritresati ovako, izručiš i... Izručiš i gotovo, priča završi, nema dalje. Uprostite ljudi, ja ovako moram. Ako vam, eto, znači mali voli jesti cvjetaču. Voli? To smo sad testirali, znači mali voli cvjetaču. I onda ćemo biti tako glad. Voli vam povrće sve. Špinat ne voli. A dobro špinat. Špinat mora... Špinat ne voli ni ja, kako ne voli. Kako ne voli špinat?
lazanje sa špinatom, što je to vreme. Pa ona je ram špinat isto. Ja mogu uzeti tvoju tu salvetu samo do... Pa ćete mi donijeti. Može, ne treba meni, ja ne idem i prstima. Ne znam, ja bakak jest... Obožavam batak na koji na žaru, ali ga nikad u restoranu ne naručujem zato što, ne znam, jes ga nožem ilicom. Kako da kažem? Najko, dobavi, ajde još malo. Pilet nije najljepša sroštilja, ali ne prsa. Znači... Prsa su suvac. Prsa su ti, ali da te za neku pohanu šnicu. Hoću malo, još da sam tata flašcu maknio od njega da se vidimo. Znači. A man mi nojicu ne vidimo. Ajde, će još ko pomoći. Ne, znaš šta, meni je tamano. Znao, kaj je meni tamano? No. Ljubavi. Ivana, hoći Ivana. Ivana. Neću, ne, sam ti sebi sipaj, neću. E, baš mi se sviđa. Meni isu. To tako trebaš, ću meni trebaš. Trebamo malo češće. Imaš, ima Ivana još onaj ostale i mrkve i svega. Dobro, pa, dobro. Znači... Ja imam svaki dan ili tikvice. Ali tikvicu voli samo, ne voli nakon sa friške jeza, neće da jede. Zadneš kako hoće. Pa sutra možeš skuvaš mu, ne znam, jednu mrkvicu, imaš paštanka, mrkve i paštanka, krompire i paštanka. Imaš i krompire dole. I možeš krompir jedan ubaciti. Jer jebi ga, ja sam skuvao sam. Krompir i cijeli paštanak ću ja njemu sutra. Ima dosta svijeta koji voli recimo mrkvu. Pozdrav ću te mama ovdje očisti, vidi. Onako, nekuvano. Samo ja ogulitu i... Kao salata isto, no. Samo uzme i grizav, ne. Ja znam, ja sam kod dijete, znam, odem u bar, ću uberem mrkvu. Operem je. Kod ujaka napunim i tako jedem. Ma ovo je što povijek. E, svaka čast. Ovo će njemu ostaje, to ćemo poslije ovaj. Pa možete sad 2 tjedna, opet malo. Ovo će još kašćuć, neće. Neće on vaš. Onda mu klonuje voda, ne stavlja usta. Joj, pogodila te pjesma, a? Jel, koja je? Jelika Šabanova? Medus. Kako ono? Čekaj. Znate koju pjesmu najviše sluša, ono? Pčela boc. Medo joj. I poče da pače. Mi je pelas jeroj, od mene ste jače. E, to može, to djete dnevno sluša, ja mislim, 10. Može 60 puta sluša, majke. I nikad mu nije dovolj. I diže ruke, već. I čim moj ujutro upališ, ono, ovak, sve mi mogu mlati rukama, ono, jedva čekaj. Ali, voli muziku, bilo kako da je. Ami. Usko voli sluša. Jesi opasan, maj. Možda voli još i ovo, ali je razigran, znaš, pa ono... Ne, on to... Oba će njemu davati ovaj. Ajde, pomalo. Neće. Eto, neće, ajde, tamo. Čim mi krene ovako rukama mlad, znam da neće. Pa dobro, na evo se. Reci, najeo sam se i dosta mi je... Što rekla Ivana, čim on rukama, on neće. A dobro, tu moraš isvatiti, to je ta slosova, ne možeš on pojest... Ali ovo je zasjetno, ti nje malo što je... Ajoj! Šta vi? Pa jebe mu misa. Sad znaš i da ono tvoje najmrže. Pa joj, mama, nemoj me brisat! Iću. Kako mi to ide na sivce? Moram te ići umit, prljao se do uši. Da, vidi kako si prilio žokice. Kad se jede, onda se jede. Znaš, evo onda će ti pojesti neko. Pojest će ti... To će mata i pojest pa ćeš vidjeti. Evo ga, narode. Stup. Tako se to radi. Evo ću ostaviti u jednu zdjelicu. Ali, ali stvarno nisam puno ni ubacio. Znaš, ja sam gledao to što se napravi da se pojede. Ne volim kad mi... Nema ništa gore kad ostane. Ma viš. I neće... Mi niko da jede i onda na kraj ja i Mira se potučemo po tome. Evo ti ribite. Niješ niko, onda ja i Albert. Dajmo malo vode. Tako sam. Moraš samo, ajde.
sam. Tako. Čekaj, mama, ćete malo spustiti. Piletna. Pa, obično dovoljno teletno tako raskuvano. Isto da, raskuvano. Da, da. Isto vam tako i teletno dati raskuvano. Nekako ono, kontant da bi... Isto, isto. Isto bom tako. Ejte, a, drži flašu, gledaj šta je genetika. Dum, dum, dum. Sine, počelo je da grije, mama već osjeti. Možda i tebi vruđa odjela. Oh. Gde skuži, gde skuži, gde. Oh. Njeci ti rapi, odite. Danas me probudio tako što mi sjeo na glavu. Znaš, ono njegovo migoljenje, migoli, migoli. Znači da te probudi? Da. I onda biće, Da vidi kakav je. Jesi to moj slonko? Nićem pratit slonko. A što veliš ova flašca u noći svijetlije ovo? Čepove. Čep. Čep, čep, a? Nako zelenkasto. A dobro je, znaš gdje je flašca. Gdje moj telefon? Ne znam. Ja ću sad oprat suđer. Ne znam, majko, on dobro. Danas, kad sam snimao onaj video jedan... Nije mi bubica radila. Možda u postavkama. To je u postavkama nešto. Postavkama. Baš biti ovaj... Da, možda si za jednu smanjio. Nije, jer vidim, s njegovog telefona radi, a s moga ne, znači da nešto... Ne proljevat, ne proljevat. Ja tebe volim, ali ne može tako. Nisam dao mikrofon čač, pa ne dam ni tebe. Ooo! Ne. Ohoho! Ja tebe volim, a moraš biti dobar. Ohoho! Ha? Eci, šta je to, djede? Nije, djede, dobar, ali ne dobijete. Pa vidi, drži, molim te, u ruku uvatio, u usta uvatio rip. Ba, joj. Aj pi, bolice. Aj pi. Joj, narode moj. I šta sad? Kako si ti? Radit nego lijep, oprat suđe i let's spot. Odmorit si malo. Ali jutros ti si stvarno bio dobar. Ti si rano napravio... Šta misliš da sad ideš kuat? Ugrio bi stalo, ne mogu žiti u njemu. Ti si rano napravio ručak. A s tako radi, ustaneš rano. Pa ja se sjećam da je prije svijet stariji radio, kaže, kad u ljetnim dobima, kaže, ustane se rano i da se kuća ne grije. Skuva se ručak, zaladovne, u bašću ide prije nešto sunce izađe. Kad sunce izlazi, on je vratio se, on je... Nije više u bašči. Pa imaš ti, znaš šta, svojme se ono, rano, ali rano. Sunce ne izađe, znaš. Da. Pa ti imaš od sunce. Znaš ti vremena. Jer prije taj svijet, on je pazio. Jer šta ti misliš sad u 10 sati, 11 da ti uključiš poret i ono ti vamo vruće i je još i to. Ma biš. Pogotovo, ajde, nešto ono, ispeću taj, a ovako ti neš kuvala, pomožeš sad. Pa i u taj da pečeš. Isto, usmrdi. To, nešto usmrdno, ti zagriješ. Nemaš ni izavač, ni rasklonat, ništa gotovo. Ugrijeti. No, šiti sad si ne spavati. Neću rec, ja. Problem je to što on vas probudi, kad vi ustanete, on ide spavat. Kad vi trebate spavati, on usto. Sve kontra. Aha, rec, pa ja tako volim. Ja to namjerno tako hoću. Jel ti tako hoćeš, ja? U meni tako je najdraže. Lijepe noge, djedove male. Opa, male djedove noge. Joj narode, eto. Hvala vam što ste se družili s nama, mi ćemo vas lagano sad pozdraviti, odešmo ovo oprati, malo spremiti i let's pa gotovo. Svako dobro, vidimo se u nekom od idućih videa, čao čao, noa, pozdrav Raju. Čao Raju, gdje makni lupko, makni ljudima, gdje makni. Čao, čao, a nije, čao sad drži plašu. Ćao, čao, očeo, čajmo. Ćao, čao. Jel znaš, ajde, čao. Ajde, čao. Ajde, čao. Ćao, čao. Ćao. Ćao, čao.